Zdravo ljudi. Evo ovako, pravim video klip kad je nešto zanimljivo ili kad je bar meni nešto zanimljivo. Ili recimo da pomognem nekom da se to više ne dešava. Međutim, sad smo dobili rano jutros na servis Sonic. Sonic je između svega mehanikin uređaj koji je jednostavno kina čista, malo kvalitetnija nego obične što možete naći preko interneta. Znači, ova testera je za neku klasu kvalitetnija od Flinke, Strausa i šta ja znam, svega ostaloga. Bolja je čak i od AGM-a, ali malo je lošija od Villagerovih uređaja. E sad, da vam pokažem nešto, kad date Indijancu motorku, šta se desi? Pogledajte, čekaj samo ako ja to mogu zoomirati, kako je naoštrio lanac. Ja ovo nikad u životu vidio nisam. Znači, ja ne znam kako ovo može i da reže. A onda, prije svega, zaglavila mu se kočnica i pogledajte šta je uradio. On je to spalio, sve okalio i kažu na kraju, ne valja kineska žaga. Nekad nisu u pitanju ove žage, problem su ljudi koji ih koriste. Jednostavno ne znaju, ne poznaju uređaje, to su Indijanci koji kupe za malo para uređaj i jednostavno ne znaju naoštriti, ne znaju rezati. Šta da se kaže ovdje? Uređaj nije problem, problem je onaj ko ga koristi. I to je to. Ljudi moji, eto toliko, samo da vidite šta se desi na nestručnom rukovanju. Eto toliko od mene za danas, pa se čujemo.